Može li se Balkan ujediniti u EU ili ćemo u EU svako zasebno? Pa mislim da je to teško da se izvede. Veća je vjerovatnoća već zasebno. Bilo bi odlično da nas spoje zajedno i da nas uzmu pod svoje, ne da mi vladamo. Nismo mi za te stvari. Mislim da ujedinjenje u jednu veliku državu, kao što je nekada bilo, datim okolnostima to nije moguće. Treba još puno da se radi na tome. Pa možemo, bilo bi to dobro. Da, to je bilo dobra bi to ideja. dobro, da. Bilo bi bolji kao ljudi i puno toga bi bilo bolje. Može, ali nismo mi za to. Nismo, mi smo posebni. Nismo mi za to. Naš mentalitet nije za njih. Pa imamo duš mi ovdje na Balkanu, za razliku od njih. Mislim da se Balkan ne može ujediniti, da će svako za sebe, jer generalno smo takav narod. Vjerujem da ništa od Znači, toga. najvjerojatno Makedonija, svako Crna zasebno. Gora i Bosna, to su države koje su mi okej. Evo. Pa mislim da već ulazi svako za sebe, ali ja mislim da mi ne možemo jedni bez drugih da funkcionišemo.